I evo mene u autoškoli Semafor, a kako izgleda jedna učionica u kojoj budući vozači uče nastavu. Pogledajte. Lider u svom poslu je upravo autoškola Semafor u Svilencu. Dakle, prava autoškola i kada dođu ovde polaznici, bez obzira na godine, vrlo lako stižu i do vozačke dozvole kasnije. Sa nama je neko ko je ovde među glavnima. Dobar dan. Dobar dan. Kažite mi, ispred autoškole Semafor, vi ste, jel tako, na čelu, može da se kaže, slobodno? S obzirom na godine, ja sam možda na čelu, ali ja sam druga ličnost u školi. Prvo mesto je moj sin, on je svoj direktor škole, vlasnik škole i sve ostalo je odgovorno lice u školi. Koliko dugo ovaj čovek se bavi ovim poslom, kada je u pitanju autoškola? Što se tiče ove naše privatne autoškole koje sada vidimo ovde, radimo 30 godina. Evo sada u avgustu nam je punih 30 godina postojanja uspešnog rada, a što tiče mene samo, ja radim nekih 45-6 godina. Ceo svoj život skoro si posvetio, ceo radni vek, može da se kaže slobodno, najbolje ovom poslu. Da. I može da se kaže da je to garancija dobrog vozača jednog dana. Pa tako se tu kaže da je to, znači s obzirom na iskustvo, to daje kvalitet. E sada, ajmo da prođemo malo ovako ovom učionicom. Ovo su laptopovi na kojima polaznici uče, je li tako? Uče i na tome i polažu vozački ispit. Evo, baš danas smo imali jedan ispit, ovde je nešto ostalo još na računarima, nije sve isključeno, tu su rezultati neki, ali su uglavnom oni već vraćeni na početnu poziciju, tako da ne možemo te trenutno da vidimo njihove rezultate, ali znači danas je bio ispit i mogu da kažem vrlo uspešan ispit na teorijskom, isto tako i na praktičnom delu. Dakle, ovde se održava teorijska nastava i teorijski ispit. I teorijski ispit, tako je. Koliko traje teorijska nastava u autoškoli Semafor i u svim drugim autoškolama, je li da, tako? Da, to je u skladu sa pravilnikom, a ova obuka teorijska traje 40 časova. Što je čini dana, to je nekih 15 dana, da kažemo, s obzirom na praznike, na neradne dane i tako dalje. Znači, 15 dana je teorijske nastave i sledi i ova... Sledi teorijski ispit, dobro. A zatim sledi praktična obuka. Takođe je 40 časova praktične obuke. Idemo malo napolje da vidimo vozni park. Ovde nije traktor, mi u našem marketingu imamo i polaganje za traktor. Dakle, ima li oni koji se upisuju za polaganje za traktor danas? Imamo i toga. Imamo sad i tada, to je zato što je ta kategorija posebno izdvojena, više ne ide uz B kategoriju, tako da sada oni koji to radi, koji se bave time, moraju da polažu ponovo, besplatno, mislim, mimo ovih kategorija, da polažu F kategoriju. E sada, da krenemo od ovog motora, koliko kubika ima ovaj motor? Motocikl što vidimo ovde, na njemu se polaže za A kategoriju, onu punu A kategoriju, znači bez ograničenja. On je sa 650 kubika i znači tu polažu oni koji imaju više godina i iskustva i recimo polažu za punu A kategoriju. Znači podrazumeva se puna A kategorija? Bez ograničenja. Šta je ovaj drugi? Ovaj drugi je nešto malo manji motor, on je 500 kubika, na njemu se polaže A2 kategorija. Znači, vozači koji mogu da voze znači A2 kategoriju, to je do 500 kubika. Dobro, i... I treća varijanta, to je motor 125 kubika, to je A1 kategorija, to su oni najmlađi koji počinju, to je znači početnička kategorija što se tiče motora, i tu rade oni mlađi koji imaju sa 16 godina, već mogu da polažu za A1 kategoriju. E sada, ja kada prolazim gradom često vidim ove motore ili skutere, kako i naši ljudi zovu, i iza onoga koji radi tu praktičnu nastavu, je li tako, ide vaš instruktor? Da. Prati ga? Da, prema pravilniku način obuke što tiče motocikla se izvodi tako što učenik vozi motocikl, a instruktor ga prati na vozilu iza njega. Ima komunikaciju sa njim radiovezom i tako uspostavlja komunikaciju, upozorenja, uputstva i tako dalje u tokom vožnje. Znači, i to je sve na vrlo velikom nivou i kada je bezbednost u pitanju takođe na visokom nivou. Da, pa motocikli su poznati kao opasna prevozna sredstva i moramo mnogo da pristupimo savjesno tom poslu, jer uvek može vrlo lako da dođe do problema. E, zato mi preduzimamo sve mere da bi se to sprečilo, da ne dođe do problema, da neko bude povređen ili tako dalje. E sada, idemo malo i do vaših vozila. Vaš vozni park je jako moćan. I ovde trenutno, rekli ste, imali ste, evo, otišla su dva vozila, nema ih, malo pre su bila ovde dva. Da, malo pre su bila dva vozila, baš sam imao želju da ih snimim sve ovde, međutim, dva su već otišla, verovatno
učenici idu da voze praktično nastavu, tako? Imamo trenutno dva naša vozila, evo jedno ovdje, ne znamo preko puta. Mi radimo obuku što tiče B kategorije na Peugeotima. To su isti tip pista marka, znači da bi učenici mogli, iako za mene vozilo, da bude bez nekih problema. E, sada ćemo sesti u ovaj auto ovdje, ovaj koji je baš ovdje, i ja ću da budem kao instruktor i samo da objasnim našim ljudima o čemu se ovdje radi. Vidite i sami, vi koji se prvi put susrećete s ovim, ovo je suvozačevo sedište, a ispred suvozačevog sedišta gdje sedi instruktor su komande, jel tako, ovdje imamo... Ovdje imamo kvačilo i kočnicu, je li tako? Da, tu ima samo kvačilo i kočnica, to je potrebno zbog bezbednosti, da bi instruktor mogao u određenom trenutku da odreaguje, da spriječi neku nepravilnost koju može učenik da napravi. E sada, jedan instruktor, sada ne znam da li radi kod vas veoma dobar instruktor, Saša. Saša, sad smo zatajili, znači prezimena. Saša... Sale Trišin, znamo ga svi, da, tako, je li Sale tako? Da, Sale Trišin. Evo, sad mi je meni stao mozak, da li mogu da setim prezimena, Trifunović. Tako je, Trifunović, Saša, tako je. Saša Trifunović, tako, on radi kod nas, naš je instruktor, pored nas još lice. Znači imamo 4 instruktora koji rade, uglavnom su ljudi sa iskustvom. Ja moram samo da kažem da on upravo bio moj instruktor i jednom prilikom kada sam počeo da sečem skretanje, on me je tako lepo zaustavio, baš ovim komandama koje sam ja zapamtio, koje sam osjetio tada prvi put, i kaže: alo, dečko, ovako moraš da napraviš, malo da zobiđeš, ne možeš kada skrećeš da sečeš drugu stranu. Tako da mnogo je dobro slušati instruktora. Upravo tako, upravo tako. Znači, instruktor se trudi da sve ukaže na sve, da skine pažnju, a sam kandidat za vozača je dužan da to ispoštuje, da prati predavanja i nastavu instruktora, tako da je to sve što instruktor kaže veoma, veoma bitno. Veoma je bitno, ništa instruktor ne kaže suviše nego što treba. Samo ono što je potrebno, instruktor to kaže, objasni, pokaže ako je to potrebno, i tako demonstracijom, znači, pokaže učeniku kako treba da reaguje. Moram samo da kažem da su ova vozila jako udobna, jako čista, lepa, i za razliku od onog vremena kada sam ja polagao na Jugu, koji jednostavno je bio za to vreme auto kakav je bio, sada je ovo sve gospodski, je li tako? Pa tako, idemo mi korak s vremenom, znate, da pružimo što bolje uslove učeniku da može da se nauči na savremenim vozilima, modernim vozilima, koji imaju svu moguću opremu koja je potrebna, modernu, savremenu, znači više od onoga što zakon propisuje, možemo da imamo mnogo više od toga, od opreme na samom vozilu. E, sada ćemo malo da izađemo pa da porazgovaramo i ispred ovde. Vidite sami kako izgleda autoškola Semafor, nalazi se ovde kod vrtića. To svi znaju već godinama ovde je ta autoškola. I moram samo da kažem, kada je u pitanju polaganju u ovoj autoškoli, ko ovde sve može da kod vas polaže vozački ispit? Za koje sve kategorije? Može li za kamion? Za... Ne, mi sad radimo kompletnu A kategoriju, što znači 4 kategorije. A je razvrstana u 4. Imamo AM, postoji A1, A2 i A kategorija, bez ograničenja. Radimo F kategoriju za traktore i B kategoriju, to trenutno radimo. Dobro, što se tiče plaćanja, imate li na odloženo plaćanje kod vas? Ovdje dolazi, jel tako? Da. Ovdje se ostvaruje prvi kontakt. Da, tu je prvi kontakt, to je naša prostorija gdje primamo učenike. Može da se dogovori sve što se tiče načina plaćanja. Znači, postoje uslovi i za odloženo plaćanje. E, sada ćemo da sedemo malo i ovdje. Ovdje je to prvo mjesto gdje dolaze polaznici, jel tako, u autoškolu, i odavde sve kreće. Ovdje dođu, dobiju sve potrebne informacije, uputstva, objašnjenja, šta se radi, kako se radi, sve u skladu sa propisima, sa pravilnikom koji važe u toj oblasti, i onda kreće dalje posle obuka, sliče prvo teorije, zatim dolazi teorijski ispit, posle položenog teorijskog ispita, vadi se lekarsko uverenje, zatim se pristupa obuci na putu u saobraćaju. Kad se ta obuka završi, slijedi onaj zadnji završni ispit i posle toga dolazi vozačka dozvola. Što se tiče vožnje, vozite li van teritorije opštine Svilenac ili je zakon takav da ste isključivo na teritoriji opštine Svilenac? Zakon nije ograničio, možemo da vozimo na teritoriji cele Srbije, možemo da radimo obuku, ali mi uglavnom radimo tu u bližoj okolini, ne idemo previše daleko, znači ne možemo, nisu uslovi za tako nešto, vremenski, znači ne možemo da stignemo da za vreme jednog ili odnosno dva časa da odemo daleko, nego odemo toliko koliko možemo da napravimo vreme da bismo, znači, uklopili ta dva časa da završimo vožnju ovdje ispred autoškole. Znači isključivo dva časa u toku dana može da se... Dva časa ne može više, zakon ne dozvoljava više. Uglavnom radimo ta dva vezana časa, to je nekako vreme kada učenik može da zadrži pažnju, koncentraciju, već posle toga je to već mnogo za početnika, a i zakon ne dozvoljava već više od dva časa vožnje, i tako da to tako ide.
Kažite mi, imate li neku statistiku koliko je do sada vozača prošlo kroz autoškolu semafor ovdje u Svilajncu? Pa nismo uradili baš preciznu statistiku, ali mogu da kažem da je veoma mnogo. Veoma mnogo. Sad da kažem neku cifru ovako, jer je sve bilo neodređeno, nismo radili statistiku. Spremamo se to da uradimo, sad je 30 godina u avgustu od postojanja škole, pa ćemo onda da uradimo jednu precizniju statistiku koliko je po godinama, koliko je ukupno i tako dalje. I ako uradimo još dodatnih 15 godina u vašem radu pre autoškole semafor, onda je tu cifra jako velika. Jako velika. Jako velika cifra. Moje lično iskustvo sam u tom poslu jako veliko, tako da sve to prenosi toj djeci to znanje i tako dalje. Vama želim puno uspjeha u radu, a svim vozačima koji ovdje steknu vozačku dozvolu sreću i ozbiljnost na putu pre svega, posebno mladima poruka, ne srljajte, ne jurite, poštujte propise i čuvajte kako sebe, tako i ostale. Baš tako, hvala vam na lepim rečima i vidimo se i nekom drugom. Hvala puno.